totalmente superiores. Como pregunto nas graças, nas perguntas, e se o relatório é a testemunha, você pode escutar, no fundo da porta, e no fundo da porta, e embora não se esqueça, e agora, no fundo, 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 no sve to lepo i fino, a men čekaju onoliki sudovi. On radi baš te briga. Sjajan govor. Sve teza za tezu. Jel čujete kako čovjek govori? Priča dva sata, ne kaže što hoće. Eto. Jeli, jel on misli na divlju izgradnju? Nije, to je povod neke invazije oružane intervencije. Pa šta je, ja čujemo spominje neko rušenje, brate. Rušenje jeste, ali objekat. Ajde. Ukrasili ovu govornicu, jer ste videli vi to kako je ukrašeno. Prikucali i Čilimove mora da su Dragačevski, velika poseta. A meni zvuk kao budio. Ja, znate vi šta je tu najlepše? Svako ljudi došli, kolektivno, preduzeće. Jo. Ne znate vi kakav je to mozak i kapacitet. Ja ga znam još iz predratnog perioda. On je i onda bio velika zverka, ali ilegalno, što i moralo on je mu svoje. Šta bi što mrakio, molim te? Arena, nema, nema, pa nema. Novine opet o letećim tanjirima. Slušaj, misliš da ima ljudi na drugim planetama? Daj Bože da ima. Što daj Bože? Pa za nas bi bolje bilo ko ima. Pa ne znam zbog čega bolje. Lakše je kad se zna da postoji neka drugčija pamet. Ja kad na to pomislim, sva se naježim, sve ima ovako nešto... Ovaj drug, Milutijević, ovaj sa govornice. Zajedno smo išli u zanatlijsku. Bili smo sjajni drugovi, par excellence. Kada par? Lepo ti kaže čovek, par excellence. Jao, i mile strane reći. Izvr člani reorganizaciju pretumbaciju po mene u treću smenu. Znaš li šta je treća smena? Robija. Noću radiš, danju spavaš, ne si se ništa, nikakav red, ništa nemaš na životu. E, ovaj se moj pojavio u najkritičnijem momentu. Znaš, još sam pričala, profesor. E, lepo mi se noge odseka kada me zaprosim. I venčat ćemo se ovih dana. Mrš! Evo više treće smene, znaš, evo i govara. Skupio mi sileni veš, sve crno i roze kod Mitića. Mogu daj na mene. Mogu mi fino se ponao, nema šta. Ponaša se krajnje kulturno. Sam da čute kako on ume ovako lepo da se izražava. Pa mnogo znači kad je čovjek školovan. Jes, jes, jes. Samo ne znate mi još celu priču. Ali da vidim da imam vremena. Ovaj mi sad kupio. Evo vidio. Taj moj Berenik ima strin u Kanadi, ona drži fabriku. Ovo je moja jedina rodbina koja ima da bude ogromno nasljedstvo. A što je najvažnije, ovako stara beogradska porodica, naš kuća u Krunskoj, bašta, knjige, kipovi, oni živi. A ja na repištu prizemlje ima. A mi ćemo se prizemljati u tu Kanadu. Prijavit ćemo tamo strani boravak. Znaš da ti to preko sveta, misliš, tako se razbolite, nemaš nikog svog... Nema socijalno tamo, ne daju socijalno. Kod ovde imam nekog, tu imam Berenika koji će mi socijalno... Jeste, čuli šta kažem? Ima da nastupe promene korenite u sve pore života. Ajde, zatvorite. Ajde. Odžačari će da obuku bela, a bolničari će crno odjela. A moramo zbog strine, znaš, ona mu stalno piše, dođe, kaže, nema nikog kruženijeg na mostak. E sad ovaj moj ima neku dilemu, zato što je ovaj organizovan, a tamo treba da bude kapitalist. Ovaj sa govornice mora da prodaje prokiso sir, pa ne bi morao baš toliko, maj. Ne treba tako usko gledati na stvari. Ne može se pabrika pukjane, da. Ne bi mi danas bili, da nam je više ovakih kadrova. Ili, a što ti ne uđeš, čuje se, brate, odavde, mislim. Jes, pa da pomisa, nisam frisak. Aj, izvini, molim te. Ima i uplatu za Fiću Deluxe. Pa sad to ne bude neki koštapler, znam ja te što imaju Fiću Deluxe. Sad koštapler, on je visoko iznad toga, ovako. Mislim, malo je stariji, farba broj kole. Ima foto, sad da vidim. Ali čovek, ne može jarije farbi jednom jednom. Ode viš koštapler. Treba da budeš realan, znaš.
Za menčanje nas sprema one štampane pozivnice. Onaj zlatotisak. Pa majku, ovaj na govornici govori 3 sata, a meso ne prilazi ispod 400.000. E pa ajde sad. Tebi govorim, centaj se malo tamo na pijaci, da si kućava prokisla, ne, tamo od prvog pa na kantar. Plati se, plati se. Pa vidi da ste u poslu. Nema šta u poslu. Daj, sedam sam. Idemo se nađe s Veranikom, idemo na stanicu. Idemo na večeru s jednim taksijem. A pre toga idem na stanicu, šalje mi cimerka ovaj paket s garderobom, mora da se probije kroz ovu masu i šta je narodna nauka. Ne, znaš šta, kada, ja s ovim čovekom stojim ovako. Koji čovek? Zajedno smo išli u zanatlijsku. Šapao sam mu otačbinu od Đure Jakša. Ovaj išao u školu. I ovaj kamen zemlje Srbije, što peti. E, znaš šta, ja kroz ovog njega ulazim bez legitimacije. Njegov ostali je prepun telefona, varti, ovako, sve sami materijali. I to umnoženi, šapiro, grafisa. Slušaj, mogu ti sredi za kredit, dečji dodatak, stan, samo reci koliko hoćeš, mogu ti prolongiram dok ne... On, desi, desi, desi! Šta je, mečka igra? Je mečka igra? Desi! O, Boga! Daj nešto da popiš, šta ćeš? Šta bilo, samo nek te dugo. Jedan tuli svetlo, traži sveću, drugi traži da glumim, da neću. Jedan sipljiv, a drugi me skali, je ti skoro bila na kontroli. Oj, tripčinu sam izdržala nogu, videla sam svakaki dilova, ali to više trpeti ne mogu. Sve se može kad se šušte dilova. Hajde ovu našu, hajde ovdje, hajde. Oskar ima Opela. Vodio me na ručak u Veneciju. Zemunsku. Treba i večeras da se nađemo. Ko zna šta iz tog možda ispati. Ne lipši magarče do zelene trave. Pogledi malo bolje u brazlo. On mi tu lepa. Lepa, vidi, on mi tu. On se na vaša prodaje na kilo. Ma nemoj, platio 7.000. I ne lupati mušterija. Nema vremena ni za cigaret pauze. Ole, miševe, ti skotiš kako znaš! Grebu mi pod krevetom, ne mogu da se koncentrišem! E, staro, jesi vidio kako pravi grimase tupeta? Gorija, zovu te ovi napolj, hoću da naručujem. Pogladneo narod slušajući. Slabo vi ovo slušate, vidim ja. A na tapetu su kardinalni problemi, čujete aplauze. Jeli ti to vičeš da te mi čujemo ili da te čuju oni napolju? 15 nule banka, 3 gliste banka, Rovci su 2 banke po komadu. O, kakva ti šeti na napolju, bre mile, i ovaj tvoj da hoće da kaže nešto o divljoj izgradnji, da znam zašto kisnem, brate. Ne treba tako usko gledati na stvari.
Muve su sunzave i to prvoklasne, uranjene, dlakave, zelene, a prelivaju se u zlatno u svim nijansama. Daj, ti prodaješ mamce. Mamce, mamce i to odlične. Muve, gliste, rovci, izvolite. Vidio, pa ne meći mi to ovde u kafani, majku, ko nosi to napolje. Da li bi to možda moglo đuture? Šta kažeš da ti ja dam večeru, imam pasulj sa svinskim ušima, plus jedno ladno jagodinsko pivo je vredi. Ah, sad nije da ne vredi. Eta, daj tamo dva kučne miće, dva ladna piva, tebi ću ja da. Jer brez, protivo, komplet večera za šaku gliste i muve, ona plesava. Nije žena plesava, nego varuje. Pomisliš prosjek, najviše šupiraš, pa ti sve posle po kući provadi. Pa kako za primjer, šta da vidimo da ću A smo ti mi zaostali, majke. Nemaš ti neki malo bolji kaput, viš ti ovu kišetinu napoliš? Meni je ovaj kaput odličan. Šta će mi bolje? Čepova imam tačno sedam koliko mi treba. Ovom držim bače kanapa za privezivanje odvaljenog penčeta. U ovom flašica služi za držanje tečnosti. U ovom blokeji dugmeta, vosak i tako to. A u ovom, ovaj veliki ekser. E, pa šta će ti taj ekser? E, taj ti je ekser, ovom kaputu čivilu. E, ovo je praktičniji nek što izgleda. E, gledaj ove druge džepove. Ovde držim rezervu, lukac i leb. Ovde iglu i vidiš konac. A ovde ovo parčence sa puna. Sedam džepova, to je čoveku taman. A osmi bi mogao sve da upropasti. Šta da upropasti? Da imam i osmi, ne bih mogao da trenem. Stalno bih smišljao čime ću da ga napunim. A vidim ja da s tebi presip, ajde pojedi ovo. Kako je ono predikaonica? Čuti, nemoj mi, ne valju na kuću pusti. Dobre, ti veruješ da čuda stvarno postoje, ne? Naopako kad ne bi postojao. A što da? A u šta bi se čovek inače nadao? Imaš takvih nesreće u životu, da se samo u čudo možeš nadati. Tako i daleko bilo, znaš. Znaš da je vozio motor u buretu, svetski čovjek. Niko ne bi rekao da je limar. Ali nije teo ni za živu glavu, znaš. Mene su tamo uzduži popreko. Tamo sam i zasvinjila. Viktorija, evo ti kovovica, stavi na kuhinju. Stavi. Ljudi, prošlo. Prošao me zub korukom odnešeno, ko da me neko čudo... Ko da me neko čudo, Bože me prosti spasi. Prošlo me zub, daj naručbinu tamo ima napisa. Šta ono beše? Rekla si ti papučke mbiće i balatna pina. Ti čula i konija, ova se udaje za profesora radnica. A tako je dare ti mene sunce ogreje. Da, mnoge su se povdavale pa je li ogrejala. Nema se ovo kad bi se ja udala, videla bi. Da, nemaš kome da rinteš i da ne bačiš nema ko da te vlati. Pa da idem nešto sigurno, da nemam te drke dake. Da, sigurno, povrli do kapani. Šta bi vi? Samo nešto da pripita. Kad kažem, ima i brak iz ljubavi. Ima, ima. Jel onda te kupu sam? Jeste, šta iz ljubavi? I to se dojade svaki dan, isto telo, iste reči, da ti se život smuči. Isto telo, iste reči, meni se to ne bi smučilo, znaš, ja bi to sve znala drugačije. Ja, ti misli da bi to drugačije? Ne meći palčeve unutra, rekla sam ti x puta majku mu! To je njema, otvori vrata. Vrata, izvinite da ja samo pošliš. Ma tako mi je čudo da ne sve neku priliku, znaš? Ti šta rekli, ne značete? A ništa, ja samo nešto da pripitam. Bože, kolika kišetina. Aha. Je ovo napolju neki mitin? Jeste, jeste, govori neki Milotijević, bila mu slika. Slika mu bila u novinama štampana. Ima da pokisnu. Nego mene ovo zanima. Da vam je nekad svraćala jedna visoka, krupna, kosa joj crna, ko sift, zove se Vuka. Vukosa, prečanka. Pa ne bi baš mogla se setim, znaš, tu sam ocko. Ovo je priča, gajte gazdaricu, pa pita. Ajde, pita gazdaricu. Pita gazdaricu. Ne pitak te, odakle si? Iz Kremana, kod Užica i Konina, zemljakinja. Kako da ne znam, Kremna, lepo selo. Vidao sam iz voza kad sam išao za Višegrad.
Čini mi se da ima neka strugara. A ima, ima jedna, ima. Lepo bi bilo živeti u Kremnima. Što uradiš, možeš da izbrojiš, da opipaš, da pokaneš. Ode meni da imam tranzistor. Dušek što se naduvava, krevet na sklapanje i rasklapanje. Umetrane drva, okrečeni obučar. Da imam kadu i kupatilo s pločicama, pa televiziju, pa ako Bog da i auto. Ili napraviš recimo kola, točkovi još mirišu na hrasto. Bude budata, da izrodim decu zakonski. Izađeš pred kuću što si radio, tu je vidi se raste. Deca da mi diplomiraju, da rade neki pismen posao ko ljudi. Vidiš u čemu si proveo život. Kada se druže s inteligencijom. Zdravo, drugovi! Zdravo, se radi! Evo da rasklanim čaš. Pomerio. A ti, ti bi jedno mogao nešto i da naručiš, znaš? Ajde, begaj to. Šta begaj? Šta ti misliš da džabe sadiš ovdje u suvo, znaš? Ajde, begaj. Džukelo jedan, znaš, ti ćeš meni, to je tebi malo mamicu, znaš? Ajde, begaj. Jeli, molim te, a i ti uđi, uđi. A uđe, viš kakav kiša napolj, viš kako sam lako obučen. Aha. A reci mi, onaj tvoj napolju ne prekida. Normalno ne prekida, on izdrži i mnogo veće okolnosti. Nije važna kiša, čovjek radi po učinku. Sigurno. Vidiš, on stoji na govornici i odoleva svim prirodnim pojavama, majko. Ja se od takvih stavova ograđujem. Jeste vi još ovdje? E, da vas pitam, sad baš kažem ovoj. Ovoj, vašoj. Da vam je nekad svaćala, jedna zove se Vukosava. Oči crne, punđa, metar i 80. Ne. Ja inače svakog poznajem u fasu. Evo ja vas sad vidim prvi put jedan. Ja vas da vidim kroz 10 godina. Ja bih znala kad ste bili, za koga ste pitali ovo sve. Visoka, ovako krupna, ko sa njoj crna, ko zift. E, š ne može da kaže sasvim čisto. Kaže, šuma. Šaša, Šišti, Šeboj, Šuster, Šunjevarić, kaže, Šabac, Šunovla, Šustika, Šinovla, što? O, ko izbukvara, majko? A, trebalo da se venčamo 46. O, ja se vratio iz rata, imao sam čin, bio sam stariji vodnik. Pa me po toj osnovi rasporede na tu poljoprivrednu ekonomiju. Tako se mi upoznamo. Hoćete malo se poveriti, izvijete, moram da obrišem. Radila ona tu ko kumarica, a neka rodna godina, rodilo ko pred neku nesreću. Jesen, branje, štiva, kuhanje, pekmeza, šljive, mađarke, požegače, belošljive, ranošljive, dudovi, beli, crni, a ma, sveti to, štebno, štelo, škotno, suprasno, trudno, što se sad bližni, tad se trojanilo, što se sad stotini, tad se iljadilo, burelija. Sad se na slonte obrisano, dajte. Burelija. Ritkara, puterka, bez konca, a posle večere dinja cerovača ili gnedle sa štivama, pa uvaljane u sempresu. Bila je stvarno otlična kuvarica. Jela čorbasta testavna. Pile u ahimokicu. Pa pite joj se, juh, kijaju. Pita sirnjača, gužvara, savijača, krompiruša, bundevara. A kad ona umesi gibanicu, nije bilo takve gibanice, od Valjeva pa do Ivanjice. O, majko, vi mora da ste nešto s njom imali kad je toliko... A, pa leto u jeku, putevi strašnevi za oblakom se rasprslo sunce. Do podne Petrovdan, od podne Pavlovdan, a ladovina ispod oblaka. E, pa sve to naravno utiče. Dan po dani tako ti ona ostane. I to, dogurala sve do četvrtog meseca. Ti je prilično kasno, znaš? Uvapi se me baš tu negde, pred venčanje. Principijalno neslaganje. Takva su bila vremena. Dobio 17 meseci, odležu 30. Ajde, zatvori ta vrata, čuj. Zatvori ta vrata. Ovaj da govori na struju, mi bismo ovdje u mraku sedeli. Eto, druže. Zvota, drugarica. Ova ta vaša, je se ona porodila ili abortirala? Pojma ne. Ma jeste vi išli na svoje konoce? Gdje sam preklani? O, preklani. Oni ništa ne znaju. Kako da je prepoznate posle toliko godina. Šta ću? Zabudujem. Raspitujem se. Volela je kafanu, ja je zato tražim najviše po kafanama.
visoka, grupna, a kosa joj crna, ko sif, e, š, ne može da kaže ti si. Neko suška. Neko suška. Ne kaže šaša. Ne. Nego... Šaša. Ne kaže šišmiš. Nego... Šišmiš. Ne. Šišmiš. Jeste sigurni da nije svraćala? Pa sigurno, brate, da sam sigurna. Ako se desi da nekad slučajno navrati, nemojte ništa o meni da spominjete. Ja hoću da iznenadi. Samo ispitajte onako iz okola, kao slučajno, gde živi. I to, ako vam nije treba. Šta će mi biti teško, valjda bi ti mene učinio, nego iz brate moj mogao nešto popiti dok... A, ne, nisam za piće. Drugi, imam jetru. Ja ću još da navrati. Samo pa... Visoka, krupna, a kosa joj je crna. Jesi vidio, Stavro, svi se sete ka domatora. Šta će, Stavro? Gde si, bre? Šta je, bre? Šta je, bre? Gde si kozika? Šta je ovo? Šta je? Mišija raž. Šta? Naš dedniklo. Od kreveta. Šta kažeš za moju večeru, kakva je? Odlična! Ne bih vam je zaboravio, nikad bi mi kruna sinula s glave. Ja, jesti glava za krunu, nema šta. Rođen si da zasvetliš, ko neko tamo vaše veličanstvo. I prvo pogledaj sebe, pa onda druge. Zapela si da prišiješ i osmi džep. A osmi džep, to su ti velika usta, guta kuće, guta ljude, guta glave. Pa zna i tebe ne proguta. Imam ja džep, da ti ne kažem kakav, gledaj. Opa! Tu ćeš da ti se ne vide ni blokej, a kamo li kruna. Grabi, samo grabi, ali da upamtiš, bit će mišja rufa za dukat. Čime, ajde, čime! Ali nemoj da se začudiš, ako me zovneš, a ja se ne odazovem. A ti sve ovde nećeš da napodim. Obrati čovek i kaže, bolje pogledaj sebe. Iza ormana, iza šporeta, iza kredenca, sve mišije rupe. I ti onda čudo, što mišije cveće na tavanu. Miševi pod patosom, pod krevetom, cele noći pred mišijom rupom dreždim, k'o da sam mišolovka. Vuci se, vuci se, vuci se! Žao ti da platiš malo mišomora u redu! Tvoja kafana, tvoja stvar, ali moje radno mesto! Hoću da bude čisto ispeglano. Ne svaki čas da se presecam. Da ne bih htjela nešto i od danas. Byron! Ajde. Ajde, brže, brže. Ajde, Byron! Stavro! Ovaj napolje uopšte nema. Vasa se sam prazila. Otišli su oni koji su ga popeli gore. Šoro! Pa jesi to ti? Pa nisi valjda pobego? Amnestija! Odem na stanicu 9. kolosek, kad se pojavi taj. Koji profesor? Ma nije profesor, nego neki makar i manija. Pa me jurio preko kupera, znaš, ova kiša pljušti, nikako da stane. Šta bi? Pa me stigo sebo za ruku strašno, šta bi, svašta. Da ne bi onog naroda i milicije, nego vide oni šta će da bude, pa pozovu miliciju, pa nastane gužva, galame, da nopšti i kaos. Su ga uvatili? Ma nisu, stimio je tamo, Sremskom, pa Karađorđevom, ali ja sam ga zapamtila za sva vremena mi se uretu, znaš kako? Ti ste za naše Verenik, nisam. E, idem sad da ga nađem dok nije lepo izazvan. Slušaj, ti se pričuje Beograda. Zar igraš se tri put, pa opet nisi sigurna. Ajde, Cmiljo, laku noć! Ajde, laku noć! Ajde, ajde.
zamisli. Ja nju onoliko. Ma mame mi jurio preko kofera, stegao je za ruku iz Bečija, se na nju je dosve milicajci spasili, da ne bi onog sveta i milicije. Kako će ja noća sama do repišta. Ajde, malo mani, Meklo, malo mani, malo, malo radi, malo. Ovo su samo blata naneli. A i ono što ti je večerao. Sve ti to nešto skoce i konopce. Ne greši dušu, ne zna se šta nosi dan, šta nosi noć, ni ko će kome zatrebati. Vidi ova, vrate, vidi ova. Pa šta je taj elegant popravio majku? Ja samo plaćam ovde. Radi bre nešto, bogati. Radi nešto, nemoj da moram sve ja. Pa slušaj, Kolija, da mi li neku sobicu sa bicom, dva sa jedan. Malje ako treba neke moje, znaš? Da ne kupujem subotom novina do ponedeljka, da ne ključavam, jes čula? Daj mi vodu. Jes čula? Vodu. Vodu. Hoćeš da šuriš prase, je. I ladnu. Koliko nas smrde vozovi moje i konije. Ja nemam pojma, ja nisam putovala od kad sam Radenka se ranila, boga mi nis. Kako sednu voz, odmah sizuju babečino pile u krilo. Seljaci sve krve, paprike, prekupci, svašta. I zakinju se na patos, pljuskaju koske, čačkaju zube čačkalicama i brišu mazne prste u tapaciru. Seljačka posla. Pričaju gde idu, šta rade, čime se bave, koga vole, koga mrze. Pokazuju rezove od raznih operacija, gospodin Cerber. Ej, polako, polako tamo, polako, polako. Jerikonija, ti znaš kako je kad ja bijem, a? Pa ja znam. Da, da, zato kad se okupa možeš od mene igračke da praviš. Pogledajte ovo telo, gospodin. Ajde. A što ti vučaš tu nogu? Pa skočilo mi nešto i poprištilo se. Kad pritisnem prstom ostane belo, kad pustim opet po glavi. Gde, kaži? Ajde. To ću ja tebi da već... Deće! Deće ti! Ikonija! Prepolodilo me ovo kupanje! Fiksirate, a? Kaže Konija da vas nazivaju Čora. Pa šta ste? Ništa. Samo se pitam što vas nazivaju Čora kad niste čoravi. Pa to je od čorisanja. Pogrešno ste protumačili koren reči, gospođice, verujte. A zovete se u stvari Anđelko? Da, Anđelko. Pa lepše vam ime neko nadimak, mame mi. Pa šta ćete, nikad dva dobro zajedno, verujte. Života mi lepše od nekako. Šta ti rekao doktor u KPZ-u? Šta da kaže doktor u KPZ-u kad nije video? Ja sam to krio ko puje noge. Načujem nekako za tu amnestiju, a bolestnog me naravno ne bi pustili. Ne bi te pustili ni zdravo. Ajde, nemoj ti mnogo da pričaš. Da. Ti ne pitaš Bilja nešto popio, a? Pa ja se zamajala i zaboravila, šta ćeš? Daj mi jednu ljutu, jedno bipo, ajde. Daj mu jedno pivo, ovamo jednu ljutu rakiju, ajde požuri. Neka popije, ajde. Važno je meni da sam ja stigao u Beograd.
Slušaj, da mi je da sve pijace, Dušanovačku, i Bajvonovu, i Senjačku, i Cvetkovu, i Palilusku, da mi je sve to ovdje nastavi. Sa sve piljarima i domaćicama i tezgama. E pa znaš da ni pijace nisu sve više ko što su nekad bile. Sve je prskano kemikalijama. Sve je to nazor sazrelo. Nazor krompir, nazor cvekla, ni krompir, ni kupus, ni jaja, ni cvekla. Nisu ti više prirodnog porekla. Slušaj. Da li da prepešeš mi sve u Zemuna, pa do Karaburme. Pa da popušim jednu sama kao nek danu. Sedim, pušim, gledam preko Save kako je Vojvodini oblačno, a u reku i u oblak je neko sasuo čašicu klekovača. Pa jesu, mora da je lepo, slušaj, ja bih sad stikala ni na Kalimegdan, mame mi. Životi, kako kažeš da ima ovih divnih zverova, ovih tigrova? Života, mislim, ja ne bih smela ovako sama bez zaštite. Ne bojte se. Da se tamo nešto šetam, mislim. Da se pustim. Da se puštam, mislim. Da. Ne bojte se, drži ih u kamenjima, verujem. Puštaju i noći se. Pa ih malo vraćaju. Pred jutro. Slušaj, Gonja, pa onda navratim ovaj od parka. Dočino pivo s kragnom i pogačice, pa knez Mihajlovom, rasprodaja kupačih kostima, izlazima ponovo kišni mantili, prošlo leto. Pa jeste, majko. I dok trepneš, sve to mi moj iđe. Malo i do konja. Samo ti fale oni drogirani. A što? A kod konja omladina fina sa sisama raznih veličina. Ovaj se ništa nije promenio. Značiš ga se takav od rođenja. Nigde ti nema ko u Beogradu predveče. Na terane ispred guvernca malo crno i jagnječa crvca. Jeli da ti nisi gladan, a? Jeli, a šta ti misliš za jedna jaja na luku? Imamo jaja stavno. Ovaka su seljačka. A gdje ti misliš večeras mene smesti gdje ja spavam? Pa ja mislim u šupu. Jeste, u šupu. U šupu? Dobro, dok se ja raspremim... U šupu će da spavaš, da bome. Dok se ja raspremim da jaja budu gotovo. Ajde, brzo. Ti slušaj. Ajde da mu napravimo jednu kajganu Božiju, ovako kako bi imamo. On je zgodan ovaj, a? Slušaj, ovako skinut izgleda ko anđeo. Jao, je anđeo, arhanđeo. Anđama, bradajlo, reponja rogat. A nešto ga nisam ranije viđala. Jao, musti, pobego se robije. Što s robije? Što? Obio sam u poslugu Sava na Voždovcu. Odrapili mu 3 godine, odlažu 2. Ja mislila ubistvo života. Pa ti krivo što nije, da? Ne zamajavaj se, taj će da ti smesti odakle se ne nadaš, znaš? I onako te merka u dekote. Pa nisam ja mala, valjda. Slušaj. Ako su ga i pustili, opet će on isto, što je dikla navika. Opet će dupe na kiblu, pa 13 meseci godišnje po zatvoru. Jeste, šta je to misli? Šteta tako zgodana, taka propali. A šta znam, nekako mi svako čini iskreni otvoren život. Znaš šta i Konja, mislim, neko bi možda mogao ga prevaspita lepim, znaš? Da. Neko ko ima razumevanja, znaš? Slušaj, znam jedan takav slučaj. Ovako bilo, bekrija švaler, posle ženitbe svetac. I daj Bože onaj čovek, znaš? Reci jaja. Te ga vide, haleđivo snujem, kako da se s njime registrujem. Plati mamo kućicu slobodu, već se špajzi te kuću vodu. Plati mamo kućicu slobodu, već se špajzi te kuću vodu. Da napravim turšiju prezime, da na vrata prikucam prezime. Sneg na polju veka novuna, kod nas bole zimnice furuna. Berem suđe i razvlačim testo, dokom gleda futbalsko prvenstvo. A kada se svrši utakmica, na cifrom se dete u kolica. Pa se s njima celo večer šećem, uz vodoskog predizvršnim večer. Pa se s njima celo večer šećem, uz vodoskog predizvršnim večer. Važi mi da saznam nešto o Trifunu. E, taj tvoj Trifun Tripković, dragi moj. Dok si ti trunuo po zatvorima, ta cvećka farba brkove. Ne znaš šta dala u nekog cinkara, ja nemam pojma. Ja gledam svoja posla, držim se podalja i ti se držim podalje. I to bi ti kaži da se držim podalje od njega, ma nemoj, molim te. Ti ne znaš da... A?
kad sam ja ono pošao i samo posluke s materijalom, a? A preda me patrola. Kako da smo imali zakazan. Možda ja ne znam ono cinkario, a? Ne znam ja kako ti izdržiš toliko po zatvorima, bogat. Tako, da lepo. Gledam u rešetku, se mislim, postoji Ada Ciganlija. Pa ne znam se takve veze ima Ada Ciganlija. Ima. Ja u zatvoru, Ada Ciganlija, ipak svedno zelena. Nije važno, Konja, da se misli na to kako si ti u zatvoru. Na primjer, da. Kako u Užicu pada kiša ili kako neko... Na primjer, peče pitu od višanja ili šta ti ja znam nešto, nije važno. Mislim, lepo je u zatvoru, brate, samo je mnogo. Znamo da navikneš što. Pa dobro, jesno, daj vam. Ja. Daj mi vamo tu materiju i sekciju.
Evo. Zapiš da strebuju baterije. A gde da strebuje, gospodin kapetan? Ništa, ništa, nije važno. Vidjet ćemo i ovako. Kad bi bar kiša htjela malo da stane. A vi barem imate taj šinjel. Zauzmi položaj iza one bandere. Bolje je da smo pošli na Savamalu uz Dunav i preko Topovskih šupa. Aj, ili ne valja ova karta ili smo pobrkali teren. A odvali mi ruke ova pokinka. A šta bi da nosiš mitralje za škvarc loze? Ovde su kuća, treba da su kukusište i pašnjaci. A ja bi, gospodin kapetan, je digao ruke od svega. Preko cele Srbije, peške pa ništa. Ima da teramo i do vojvode putnika, i do generalštaba, i do ministra vojnog, i do regenta, princa naslednika, pa i do samog kralja ako treba. Da i ne pominjem komandu prve armije. A, da je meni parče sira ovčijega. Ukiseljena paprika širi. A povrh svega, veliki mačvanski lepac. Podelit ćemo sedovanje večeras. I opet onaj peksimir francuski. Izvinite, gospodin kapetan, od njega sam dobio zatvor. Gospodin kapetan, zašto ne kucnemo na vrata ove kafečike? Znaš da su došli po specijalnom zadatku. Treba se čuvati i od srpskih i od austrijskih trupa. Može žena da iznese nešto čorbasto? A šta ako je Mackenzenova špijunka? A šta ako je namerno postavljena? A šta ako drži kvartir za oficire? A šta ako je u vezi s našom komandom? A možda je žena iz kola srpskih sestara ili prava patriotkinja? Više se čuvaj patriota nego špijuna. Zar si zaboravio? Austrijska ofanziva. Klanica. Na naš sektor tuče 11 cevi, od toga 4 velikog kalibra. Pucali smo koliko smo mogli al džaba, razbucali nas ko bundevu. Noge su nam visile po drveću, kuljala creva iz trbuha, glave raspolućene. Mackenzen prodre pošto smo iskrvarili. A ujutru ustali svi zdravi kao dren. Niko ni jedne ogrebotine, došao divizijar vikao, saboteri, dezerteri. Ostavili ste četvrtu četu na cedilu, položaj izgubljen, ljudi masakrirani. Kažemo da smo se tukli, da smo ranjeni, ali nemamo čime da dokažemo. A onda preki vojni sud, ražalovanje uz skidanje poleta i streljanje po kratkom postupku. Gospodin kapetane, neko dolazi, sklonimo se! Gde baš sad najdjanje, brzo u zatvor, brzo! Deliću noćas, samo da se zavučem. A da nisu uklonili onu prednikaonicu, mogao sam u njoj da prenoćim. Pa ovako. A da ispraznim ovu kantu, pa u nju. Nemam krov, ali bar imam pokropac. Da okačim ja kaput, u strejicu, da ukucam ovaj čuveni ekser. Samo da nađem neki kamen za ukucavanje. Šta je sad ovo? Krv? Opet krv. Ne spava se mirno pored krvi. Aj sad, zaboravi na spavanje, nego stisni zube, skupi snagu, pa polako, po krvavom tragu. Otišle, gospodine kapetane! Odevi to, komarova! Promislio sam, ostaće sve da nam pokvari. Gospodine kapetane, ja kao da sam ga negde vidio. Sve neke lepe reči, dobročinstvo. Ja sam ga negde vidio, gospodine kapetane. Ne prekidaj me. Vidiš da rekognosiram. Kačanik, Vranje, Vučje, Gabrovac, Stalać, pa Jagodina, pa Smederevska Palanka. Kad se povuče linija na karti, istina ide malo u cikcak, ali konstantno vuče na sever prema Beogradu, ali... Gde je tu Beograd? Mnogo mu vredi pričati. A i ona sa svećom i amrelom. Bog te, ko da ima kvasac u sisa. Da smo u Mačvi, u Radenkovićima. Na stalu pod lipom šljive i orasi. Staviš je u krilo, pljuckaš rakicu, jesen.
a ona odvaljuje ko debela belta. Bolje da ti popripaziš na patrole i da malo manje gustiraš. Pazim ja, gospod kapitane, pazim. Pa to što gustiram, to onako uzmite. Mislim na onu sa svećom i amrelom. Bog te drži, sise, ko odlikovanja. Karađorđeve zvezde prekrivene svilom prizrenskom. Da mi je da odvedem u Mačvu, u neku mačvansku krvečinu ofarbanu u žutu. Na krvečini se zora tek zaplavila. Mirišu dunjci. Ja se raspištolio. Ona se raspilavila. E, moj gospodin kapetane, čovjek je sa novom ženskom ko procvala vrba. Fini odnos prema civilnom stanovništvu, nema šta. Ja bi nju slatku u tefterisu. Pa stalno nesrećnica priča u Udeji. A kako i ne bi. Muškin je sve u ratu. Opustela nam Srbija, moj gospodin kapetane, opustela! Pa onaj povređeni što su ga malo čas uneli, pa onaj šepavi šantavi što ga je uneo, sve se to slaže, mora da je to, nema nikakve sumnje. Gospodin kapetane, a kosa crna? Tačno tako, tu treba postaviti zasadu i čekati. Šta da čekamo, komor? Treba čekati čudo, eto šta. Šta te ćeš bežak čuda od komore? Kako smo išli na sever, pogledaj kartu, čudo je uvek bilo nekako ispred nas, a sada, zahvaljujući proračunima, mi smo stigli pre nego čudo. Po svim mojim proračunima ovde treba da se pokaže. Od toga zavisi obraz i čast jedinice. Četvrti pešadijski puk, Stevan Nemanja, Rimska divizija, prvi vod, prva četa, četvrti bataljo. Ima da speremo sramotu s obraza. Velika valja, gospodin kapetan. A sad na stražu, mesto vidiš prometno, znači opasno, teren potpuno nepoznat. A da smo izabrali nešto sklonitije? Ne, tu treba da ostanemo. Tu je sada naš položaj. Treba čekati i otvoriti četvore oči i uši. Sve zavisi od toga šta će ovde da se dogodi. Nije u pitanju samo vojnička čast ili nepravedna presuda, već naš ljudski, moralni i tako dalje identitet. A video si čime se to dokazuje. Zato pazi, smena straže svaka dva sata. Prvo stražariš ti, pa onda ja. Razumem! Sad je ponoć, probudi me u dva. Razumem! Da pričaš, vam je svaki posle prvoga drugi. Ti misliš da ja lažem, a? Ne zanima, ajde, ostavi mi na miru, molim. Kažem, bilo mi do ovde došlo da zagradila ti ne pričam. Sudovi, čaše, jesaj svaki dan. Tabana je tamo, tabana je ovom, peri, briši, glance.
služi Barabeliju, trpi svaki gadnog i pokorelog. Ali čude i meni, sinuma, da se ja kurtališem one bebe. Čuješ ti mene, maco? Ama nemoj ti meni, maco. Pa malo pre ti nije smetalo, a? E, pa malo pre za malo pre. Da ti kažem kako sam isplanirala. Ajde, bogati. Da kažem, slušaj, možemo i mi da sazidamo bez dozvole, koji drugi. Mislim, koliko za prvo vreme, posle ćemo videti nešto za stalo. Treba tebi nega za tu nogu. Pa, izvin, ja se izvinjam. Ja im nešto posteljine i sudova. I ja! Para sam odvojila, znaš što... I ja! Ama, kakva sad posteljina, Cmiljo, šta ti što pričaš? Zna se šta je prvo za domaćinstvo, je tako? Ti zato zamišljaš da ja zidam, a? Ne moraš baš odmah da zidaš, za prvo vreme možemo pod kiriju da... Slušaj, da se mi lepo razumemo, nema zidanja, nema pod kiriju, nema posteljine, nema sudova, nema pare, nema ničega. Čekaj, čekaj. Tebi se nešto prisnilo, pričulo, ja ne znam šta je, šta. Čekaj, mato, čekaj. Evo, čekaj. Čekaj. Ja te pitam, ovo tamo, ovde kod vrata, malo pre. Pa šta, sam ti nešto obećao? A to kod tebe ne znači to, ja? Slušaj, nisi ti tako naivna, a to kod mene ne pada. Znači, tako, jel? A tako znači, jel? Tako. A tako, jel? Tako, tako. Tako znači. Ma nemoj ja tebi mamicu znaš, tebi pa tako mamicu znaš. Ti mamu mamicu, ja te... Služaj ti, bre! Da me gledaš zbog verbalizma, to ti kažu govori, a ne sprovodi. Eto, to je radnje, to je radnje. Bit će sutra u novinama opština, pa ne skrenuo s tim, ti to izgleda da bi duskaro. Eto, mi je. Eto, Milja. Pa nisam ja njezin guvernant, pa da znam gde je ona. Jao. Jeli, jeli, a šta će sada Mile kad mu ovaj njegov zglajzo, majke? Pa mislim, morat će valjda i Mile da padne ako tu ima neke logike. Iako ima Boga. Jao, da meni padne šaka Trifun Tvirković, staro. Majke bre, probaj moje vino, pusti to, Boga. Jao, šta bi bilo. Aj, probajte ovo moje dobro vino. Sjeća. Ajde, zapevaj ti, kako veš? Ajde, idu. Tanko, tanko, tanko Sava, tanko, tanko, tanko Sava, tanko si se opasala, i ljukolovati lado, Milana, Gružani lado, Milana, Gružanina. Lepo, lepo, lepo Sava, lepo si se očešljala, i ljukolovati lado, Milana. Onako izaka, izakane izdrundane imatore, možda ima na svakom prstu po 10. A je ovako mlada i očuvana. Ne mogu ni jednom na 10 prstiju. Evo, majko moja! Šta je ovo ljudi? Šta je? Smisla da se udaje, pa naš na mene za metu da zezam. Jao, to je budali fiks ideja. Ajde, ajde. Ajde, brate, mesto da se ženiš, kućaš se kukla mačina. Kuša, ako ti udarim jedan bekend... Ajde, ajde, ajde. Tako se kukla. Te utrim. Sjeta te sredi, ne? O, si u zatvor učio, valjda. Ja, majko, majko, ja! Ovo da se biješ. Ču vam ja dati da se bije. A što? Zamisli da imaš veliko imanje, veliku kuću, veliku porodicu. Pa sediš u kujni punoj kutlača, ti ganja šerpi. A stačina ti za zid okolo klupi. A za stalom ti tašta. Tast, šuraci, trudne snaje, trudne svastike, zetovi, njina deca, pašenozi, braća, jetrve, seoski poštar, pa i za prosjeka imaš mesta i hrane. U dvorištu ti ovnovijski rogovi alat,
ćureće glave, svinjske dlake, drva, kokošje perje na panju i oko panja. A sa šporeta crnog iz plave lončine pasulji. Al gradištanac miriše raskuhan, a u pasulju ti suvare varca. Luk, celer, mirođija, paprika, peršun, a paška miriše zapraške stiganja. Evo, stavno s tim pasuljom otvorimo na peti za škembiće. Daj mu jedno škembiće tamo. Za stalom čuje se jezik srpski, rumunski, mađarski, stolarski, kovački, svinjarski, srednjotehnički, poljoprivredni, iz dvorišta kokoši i kravlji, iz hrasta vrapči, iz Dunava šaranski i smuđevski. I da viš, majko mu, sve se razume. I što peto kukuriće se rude, i što lonac krčka, i što klupa škripi. Samo ti razvali se. A iziđeš posle ručka pred kuću, a u zidu ti venci luka belog i crnog, venci suvih, mesečarki, venci riba, spragati pukli, ceo Banat i Bačka. Duva vetar, kao da će da presneži majko mu, miriše vruće rakija, a kipi oblak nad šumom koje kipi. Slušaj, do koje priče da vidiš, Pivić? Da imaš ujutru, kome dobro jutro, a ne ovako. Kasnite autobus 33, šofer umoran, kondukter drema, sediš, voziš se kući, a kako je to kuća majkom kad je prazna? Hvala baš, Stavro. Gledam ja ove moje radnike. Sam dođe, sam jede, gledam ga, jede onaj pasulj, pasulj jede njega, Boga mi. Ako ima nešto tužnije od čoveka koji jede sam, pa ne znam. Ajde, šta pričaš gluposti? Pa nisam ti vada toliko na kraj srca, majko. Pa ne govorim ja o meni. Jeste. Moje prošlo, ja govorim za tvoje dobro. Za moje. Da se oženiš, brate moj, da se okućiš, pa da te postavim ovde za šefa sale. Mene za šefa sale? Jeste. Pa evo od Cvilja, pa Baška Bakša, šta mi stavim? Pa da kupim papuče, pantufle, dugačke gače, pa televizorno opad, pa jugu 55. To zavisi od kakvog si materijala, valjda si muški od nekog. Ja trebi da kažem od kakvog je od materijala. Slušaj, kod god kakvog materijala, to se zna tek kad se proba. A kad si od doma piši, pa ono, daš kilo vina ovde i... Ono, devojka, što rano rani na vodu, čija je ono, mala devojka, što rano rani na vodu, čija je ono, mala devojka. Šta je bilo? Čujem zglazio ti onaj tvoj. Jel ti u meni neko nešto reći? Tebi nego. Koji moj? Šta ti me hoće da kažeš? Onaj brate sa govornice. Što mu jastal prepun telefona. I što mu ulaziš bez legitimacije. Milotijević. Ne, taj. Onaj, frakcionaš i verbalist. Ajde bre, bogati. Pa gde bi mi danas bili da nam taki nisu smetali u razvoju? Čekaj bre, sam si se falio da ti školski drugi da ste zajedno išli. Pa ja sam bre prozirao sve to, to je sve od reči do reči bilo mimo linije. Da, tu smo ga mi i demaskirali. Pa je tu? Tu. Pa izvini kad je to da... Ja sam demonstrativno napustio miting. Demonstrativno, kad je počela kiša da pada. Treba biti pametan pa vidjeti. Pa sigurno lakše biti pametan nego pošten. Nije se moglo maći od devijacije. Verbalizam je pretio da nas ugoši. A sad ćemo mi to energičnije. Sad što da se promeni iz korena. Bre, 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 bre. Ti na svakom metru raširiš repić, majku mu. Primiš ga u svoje redove. Pričiniš mu onako o dostojanstvu ko čovek. A oni cuga počnate rovari. Rovari, s takima nema kompromisa, to da znate. Pa ako treba i sudski, i sudski.
Čekaj, bolje se prisjeti šta si juče govorio, majko. Ja šta sam govorio, to je sve konstatovano zapisnički nogranko. Ajde, bre, boga, ne, sala puna ko tuljak. A je onako sve dokumentovano, znači. Vilotijević sebi zida kuću od šamotne cigle, ej, bre, to prvo. A drugo, stan. Od Stojkovog stana sebi pridodao sobu kao petu. A ko je potpisao, pitam ja, ko je potpisao i o čijem trošku borove sadnice? I ko je za Jevreje, a ko za drugove Arape? Znači, kad amazuješ sve s ruke na ruku, kad znaš zajma što ga na nogu, tako tu. Šta je, matori, ustao si? Svratio da se pozovim, putujem do čas. Opet neku da tražiš tvoje Vukosave. Pa, digao sam ja ruke od Vukosave. Ja! Pa kako si se tako brzo kovarno, onako te izubijali ko... Dugačka je to priča, hoćeš kolota rakija majku mu! Jel ti vidiš da ja s mušterijom razgovaram? Jel vidiš da s mušterijom? Kad kaže pićima se donese u momentu! Nemoj da mi lupaš po stalu. Nemoj da te izbacim iz restorana. Samo da natočem vam zgranu. A ti, Stavro, ti se nikad ne izjašnjavaš. Samo ćutiš. Tačno. Ja sam ućutao kad sam vidio ko je sve progovorio, majku. O, mustro, bečka, napravili kliku i klampa grupaše. A Vilotijević kolovođa svima, samo što nemaše maramice. A dobro, šta ja tu s vama po kuluarima. A što se tiče tog druga, kako se beš ono zaše Vilotijević? Vilotijević, da. Ja sam se prvi izjasnio protiv. Prvi. Odmah posle druga iz komiteta. E, ako primaju takve vaške ko što si ti, brzo će da im prekapi slavina. Šta kažeš? Ne dam ja da se provociram sa svakim. Ja znaš, ti imam u razinu Kenjaca koji trpe svakojake uvrede. Znaš šta, važno je da on ne sme ništa fizički. Je li molim te, a ko ti kaže da ja ne smem? Mislim, baš bih voleo da vidim da me dirneš. Mislim, baš bi mi bilo interesantno ovako. Baš bih ovako voleo. Znaš da mogu da nastaviti? Tri koraka nazad! Kucaću! Tri koraka nazad! Kucaću! Prvo pogledaj kaki su mi nalazi. Evo ti nekak je. Evo ti urin, evo ti krvna slika, evo ti pluća. Hoćeš da udariš na palestnog čoveka? Vaška starići napravljena čoveka, marš loti njom! Bez pišenju uz vetar nema čovjeka ni čovjeskog karaktera. Što vam se vas ne gastavim? Šta je, bre, ovo? Se vas ne gastavim? Ćemo se sad u hotelu da bijemo, pa nemojte, bre, majku, u sred restorana. Pa ne... Vidi, sve ostavio, ostavio ploci, ostavio urin, ostavio... Druže, evo ti EKG. Kako samo trpite ovako? Trpimo, trpimo, a nećemo dugo. A srećan njegova što neće opravim ekscese po kafanama. A videli smo malo pre, strašno si opasan. Neodgovoran element! Pa znam ja take što se pokrivaju sargijama. Dođu u Beograd da ne obezbede uslova, a posle im država kriva i zajednica. Mozak noto u sve četiri uvisa, decu društvo na tebe. Kakva deca, šta lupaš gluposti, breve? Čovjek neoženjen, otkud mu deca? Pa dobro, govorim u globalu. A sve pija to na školovanje u Patinjak. Tucanje kamera i druga vaspitna sredstva. Brzo bi mu ja razvio radne navike, on mene da vuče za revere. Evo, kod vas čovjek svačega da se nagleda. Pa nije to ništa, prijatelju, kako to ume ponekad da bude. Pusti, je, što kaš dižeš ruke u te tvoje Vukosare, to mi? A, sinoć mi sinulo. Da. E, pođem odavde od vas, sećate se. Dođem na stanicu, kad tamo, Vukosar. Ova, tvoje... Ema, gledam, pljunuta ona. Ova što ja pojurim za njom, govorim neke kufere. Čuju nosače, čuju putnici. Vičem za njom, ona ništa, stignem je, a ona živa premožda. E pa da niste ostali u lepoj uspomeni. Ma ne, uspomeni. Posle se ja dosetim zašto, nego Vukosava pregurala valjda već i 50, a ova jedva tu prebacila 20. A vi se prepoznate, da, prepoznate. A niste na svoju štetu. Da, prepoznate, jesam i nisam. Onaj narod okolo nervozni, kasni voz. Pa se viču, lovi devojčice, matori napasni, kurvar, diabetičar!
Onda oni milicajci pištajke umali da mu uapsili. Pa dobro da su vas uapsili, vi bi rekli da je zabuna, pa... Da, dok ja stignem bilo šta da kažem, dok ja stignem da objasnim. Ha, ha, ha. Ako ja je tako, dok sam ja objasnio... I tako, sine, meni, da nije bilo onako kako sam ja zapamtio pričao... Nego? Potpuno drugačije. Gledaj me. Budak! Jedan pan ju pamtio ko šum. A stari ono, nije ona bila crna ko zid. Nego smeđa. Prosjed. Prilično gojazna. I buranija. Nije bila pritkana. Nego čučavica. I dinje cerovače nisu bile tade evo kasnije. Pa ja to posle. U mešu. A nije bilo ni dudova, ni trešanja, ni šljiva. Tako je bila ponekad dženarika. A nit se bliznilo, nit se trojanilo. Nic se stotinilo, nic se jadilo, već hvala Bogu, kad imaš krpu na Zagrebu. Nic sam ja na kraju apšen zbog nekog neslaganja. Nego mi našli u magacinu manjak. A ni kuvala nije ko što sam falio. Nego ili presoljeno, ili nedosoljeno, prekuvano, nedokuvano, prokislo, provrištalo, da ga ni glada ne okusi. Da i gibanica nije bila ko gibanica, nego neka beda od gibanice. Spljeskana. Pa ja ne znam šta sad da mislim. Šta da mislim? Ama nema tu šta da se misli. Niko čoveka ne laže, ko sam sebe. To je tačno. E, koliko hoda sati? Koga mi sad će deset? Ja moram da požurim, ako mislim da stigne. Čekajte, a šta ja da kažem ako traži, ko je pivo? Vama na svemu pao. Jeli, ko te onako izubio krta? Stidio stave, niko ti ne može ni u romanu, pošto čovek sam sebi udesi život, a? Lepa priča. Daj mi još jedno vino. Uđi, Vulović. Popi nešto na svoj račun. E pa, Stavro, da vidimo gde smo i kako smo. Evo, ne vrvata, majko je. Evo, nema nigde, majko je. Jeli, ti si ovde novi, a? Evo. Vidite što, da, pa šta ako sam novi? Pa ništa, onako, znaš, mogu da ti sredim neko mestacu, nekoj fabrici. Evo. Da, sad je upravo smenjen jedan frakcionaš i verbalist. Sjajan kadar, provera, znaš. Zajedno smo išli u Zaratlicu. Znaš, šapto si molao Đure Jakšića, tako? Otko znaš? Ajde, skajte. Vidiš, ja s tim Ilićem, drug Ilić se zove, stojim ovako, znaš. Mogu da ti sediš šta hoće, znaš, vidim ovako i valic i težak i bogat, pa mislim da ti ljudski ovako se pomogu. Ili, je li ti ova noga prirodna ili veštačna? Da ti kažem. Mnogo se ti ofurcatila, mnogo si ti postala drčna, razumiješ? A kad je trebalo se registruje kafana, onda, ajde Mile, dođi Mile da pomoći! Ajde bre, ne ulaziš u kafanu, ko gove dobre! Ostavi čoveka na mil... Opa! Neki fini čovek u kafani, ajde. Ej, izvini, ovo je izvolite, druže. Neki fini čovek da što kažu. Ovako, čorbu imamo krompir čorbu, paradajz čorbu, sada kupus kožuricom, pasulj sa svinjskim ušima, verujte, savršen. Pasulj, molim lijepo, krompir, salatu, kupus, salatu, kupus, nešto za piće. Hladno pivo, molim vas, dođe odmah. E, znaš ko je ovo, to ne se govori. Jeli? Onaj, Mileta prijatelj.
Ko je ti ovaj primitivac suštoglje? Ja ne znam, neki fini čovjek viš naručuje večer. Ja si ovo neka pederčina. U vama su svi fino vaspitani ljudi, peder, ajde Boga. Ali ja, ti vidiš ovo kao? Pa vidim, fini čovjek naručuje večer. Pa ti ne znaš ko je to? Pa ko je? Pa to ti je ona iz govornice, kako se zvaša? Vilotijević. Vilotijević. E, daj dobro. Prijatelju. Kad vidim ovako bez govornice, ja ga ne bih poznala za 2 miliona, mali nekako. Pa... Oprostite, drugarice, ja bih vas nešto pitao. Ne, ne. Možete li mi reći koji su vam ovo vojnici napoju? Koji vojnici? Što pisnu? Koji vojnici? Evo, oni tamo, pogledajte. Vidite, puške, činjeli, manjerke. Onaj tamo je vojnik, postajem, rubovojnič, onaj drugi, eno kod onih kanti za džubre, drugarice, vidite, onaj drugi, epolete su mu strgane, kada je zbog nečega ražalovan, ali po štovu, postajem, da je oficir, ne znate odakle su, kada... Nemamo pojma, možda je neko snimanje, ratni film, ne čitam novine. Stavro. Ovaj kaže da vidi neke vojnike, za jedno kaže da je oficir, veruj, nigde žive duše nema. Pa znam da nema. Znaš šta, nije ni čudo ako si do juče bio neko i nešto, danas ništa nije čudo ako po vam trzaš, jel? Neće to da bude to. Nego? Druga je stvar u pitanju. Šta? Kad te zadesi nesreće, ko da progledaš? Vidiš ono što niko drugi ne vidio. Pa kažem ti da je čovek po vam... Nije nego se osvestiš, dođeš sebi. Za samo 20 sekundi očajanja vidiš više nego za 20 godina lepo života. Jao, Stavro, šta bi dala za lep život? More, nije tebe u životu marnulo, zato tako i kažem. Mene nije marnulo! Mene marisalo da mi došlo da ovdje u Božu. Tako bilo. Drugovi! I drugarice. A, to sigurno. Ovaj ovdje. Molim vas, drugovi, da pustimo ove vojnike da uđu. Ti su napolje. Koje vojnike? Drugarice. Molim vas, izvolite mi evo pokazati gde vi vidite vojnike. Molim vas, izvolite. Vidite li kod ovih kanti za džubre? Koji kanti? Eno, ti su. Ne vidim ništa tamo, ma pustite na vas. Stavno izvodi ga napolje. Evo, to je, drugarice. Gde si kažeš video te tvoje vojnike, molim te? A, evo, druže, vidite to. Vidite sigurno. Evo, izvolite pogledati kod onih kanti za džubre, vidite. Vidite, sigurno. Boga mi ne vidi. Kako, druže, ne vidite? Pa ja ih vidim, kao što vas vidim. Šta vi mislite, druže, da sam ja u šoku? Pošizio? A ne mislim, brate, nego ne znam kako ti kažem. Pa, ja, druže... Drugačije, brate, gledaš na stvari. Druže... Hoću da kažem drugim očima, razumeš? A, znate šta? Da, priznajem da sam doživeo nesreću. Moraš to vidjeti nesreću. Ne dođe nesreće zato da nas upropasti, nego mi kaži gde su ti vojnici. Evo, druže, ponavljam po drugi put, kod ovih kanti za džubre, vidite li ih? Boga mi ne vidi. Šta će to, druže, onda nije to tvoja greška. Šta će ispasti, da sam ja lud i vidim čega nema, druže. Ma ne mislim. Jer to mislite? Ma ne mislim, nego... Dobro, zove ih onda ludi. Nemoj mi zvati nikom. Ovdje su odlični škemići u sapu. A jebe, šta će kasti ovi ako ih ne vide? A šta tebe to briga? Ti gledaj ono što ti vidiš prema tome i postupaj, tako? E, hvala vam, druže. U redu, u redu. Ja ih dovodim. Idem! U redu, u redu. Idem! U redu. Što u redu, stvarno ovaj odovan ili platio? Vratit će se. Ode samo duvede one vojnike. A koja vojnika, ajde vrlo. A one valjda što džume tamo napolju. Evo, nisam budala. Pusti njega. Šta je? Jel te preradio i ste se proveli? Ti ne zabadaj nos! Ne zabadam, pitam. Falila si ga, ne znam, nija u zvezde. Thank you.
Sve to s polja izgleda fino. Dame, gospoda, deca Vukovci za primjer. Dame mogu da zamislim, noge mogu da nose na pošišivanju. Brkati mladeži fizionomije konjske. Triple fuksetine, samo na fini način. Šta je, uvatila si da je oženjen, ili da? Da ti ne bi da ti ja polažem račun. Moram da pitam, nisi došla na vreme. Ovi sradilišta čekali, opsovali i otišli. Red je majku mu da kažeš zašto si zakasnila. Ne ulazi mi se u ovom mišlju, rupa pa me baš pričeš! Slušaj, ja sam tebi 100 puta rekla da ti meni na kanu ne nazivaš mišljem rupom, jesi čula? I baš što da te krvac opijena! Ne ostaje na mišlju rupa! Smiljo! Raspite mi nešto duplo. Šta ćeš? Duplovaču. Ne samo tvoja kafančina, nego sve. Možda ti navedem primjer, a? Uzmi Mileta, na primjer. Zašto, na primjer, taj Mile ide na skupove? Šta on burdovan da traži na javnom skupu? Skup koristi, komiši u ruku. Ne li se ovako naljoskala? Aj, bazdi na vinjak. Ima još primjera, idemo dalje. Zašto neki, na primjer, pušta bradu? Pušta je zato da se u njoj krije. Jel to mišja rupa ili nije? Ajde, ajde. Vuci se gore, vuci se gore. Aj, ti ne moram, idem daleko sedela. Nosi crnu periku. Mišju rupu nabila na kik. Pa pusti, pa pusti, mišite, pa pusti! Bedževi, Aljine, ona jučeranja, govornica onde, aminovanje, televizori, novine, fotelje, vojne trupe. Kad malo bolje pogledaš, sve su to mišije rupe, samo da nam se ne vidi repato dupe. Daj vode, brzo, daj vode. I ti ona tvoja prekrasna, prezletna ona. Uzeo Oskar da udari monogram. Plus datum venčanja, kukovda! Ljudi, gde mi je prekletna? Ljudi, prekletna! Čuka, kad sam rekla prezletna, kako se s mesta presirala. Gde mi je prekletna? Gde mi je prekletna? Izvolite! Izvoli, druže, izvoli! Ako? Izvoli, voliče, izvoli, izvoli, samo sedi. Ako, tako, ajde, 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 napred, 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 napred. Sedi ovde. Tako, sedi, sedi, tako. Molim vas, skloni se, prođe čovjek, skloni se. Sedi, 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 ti voliče, tako. Ovaj, vi se dogovorite šta ćete za piće, ja samo nešto da pitam. Jel ti tu veri sedi? Koja vam je ona što istrče malo pre odavde? To je gospava? Gospava? Da. Trebala je prvo da opere ruke. Kako je ruke? Kako ću varaš s krvavim rukama? S kakvim rukama? Krvavim. Šta je vam? Pa stavno, šta je s ovom slučajkom? Šta ovaj nesretnik sve neće vidjeti? Šta je ovdje, brate? Šta je ovo moj kakav? Nije mu sad lako s ovakim očima. Da. A, da, da, ste se dogovorili, a? Dobro. I, a, ima. Ima i brašna, ima teletine, ima... Pasuć sa svinskim očima, verujte sve. E, da vomilj pasuć, sve ima. O, ima, ne brinite. Molim, kakav Mackensen? Po Bogu, čekajte, ovaj, pa ne kaže se ministar vojni, otkud vam to, nego se kaže državni sekretar za narodnu odbranu. Da, i ne kaže se general, nego sa G.
General? Pa da, to je pravi. Jer te duže, molim, da li bi ja mogao ovu pušku samo da propala? Hvala, hvala. Hvala. Ali je ovo puščetina pravi raritet. Molim, kokinka. Vrlo interesantno. Da, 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 izvoli, izvoli, vojniče. Ista, molim, molim, molim. Puška. Molim. Da. S kim ovaj razgovara? Sa vojnicima. S kojim vojnicima stavljaš? S ovima s kojima sedi, brate. Pa ti ne vidiš šta? Ja ne vidim, ali to ništa ne znači. Da li ja držim kafanu ili ludnicu? Nema pojma šta držim. Šta? Čemu je identitet čoveka? Pa, to je bar jasno. Legitimacija je za to. Mislite, moralni. E, moralni identitet, e, zato drugovi morate da imate karakteristiku. E, to si. Jeste karakteristiku, znači. Molim. Molim, kako? Kraj Petar na volujskim kolima? A austro-ugarske trupe, pobogu, otkud vam to? O, suma, kako? Sumareni. Jel te mu to dođe nešto na japanskom? Pa mi si može i tako potpuno. A, da. Čekajte, drugovi, čekajte. Molim vas, prvo mi ide naručimo da se jede, onda se bolje misli. Tako, bravo, vojniče, tako, kašiku, na gotov, sad ću ja. Drugarice, molim vas, tre porcije škebiće do duple za ove vojnike ovde. Kasnije ćemo piće. Da, nemojte ništa, molim, ja plaćam, nemojte ništa. Da sipam. Pa sigurno da sipaš, brate. Poruč mi. Sipaj, vala majku mu, sipaj, da vidim i to ću. Mislila sam da sam oguglala na sve kad ono bane i nevidljiva vojska. Svašta ovom ludom narodu, gospode ti. Ko je to tamo? Onaj prosjen. Što ne uđeš? Ej, pitaj Golija što ne uđeš. Samo da privirim. Tražim jednog. Da privirim nekog traži. Koga traži? Koga traži? Ma jednog. Nije važno. Znam ja, jer je. Šta je, danas ne nosiš mamce? Kako zna, postoje mamci i mamci. Slušaj, ako hoćeš večeru, nije u pitanju, se mogu da pridem. Hvala, ne treba. Hvala, samo sam na kratku. Nuđen, koji čašće? Ti. Otišao si mu raj pao. Ti. Ono će ko pođe. Ti, prijatelj. Ej, brate, moj rođeni, hoćeš li da ti i ja popijemo nešto, a? Pa znaš šta, sad smo mi isto društvo, ni kučeta, ni mačeta, pravi drugari. A ti sigurno nemaš nikoga, a? O, jeste, pa vidi se da nemaš. A nemam i ja. A dojuče sam imao prijatelja da nisam znao šta ću sa njima. E, ali kad čovjek oko sebe maše pečatom kao buzdovanom, možeš nabaviti prijatelja koliko hoćeš i to kakvi, prvoklasni, a pošto za kilo dima. E, moj brate rođeni, da nas dvojica popijemo. Propao mi je put pod nogama, a da je bio nekima kad dan, pa i da ne žalim, ali bio je to drumčina. Sve mu ima leka. E, boga mi, kako je sinoć bilo, izgleda da nema. Ovaj svet je napravljen zato da bude dobar. E, to sam ja govorio sa govornice, ali braća kažu, nisi ništa uradio. Tebe vidim pritisnuo neki veliki kamen. Nije ga lako nositi. A kad bi neko drugi hteo da ga ponese? Pusti ti lud, ko će da nosi tuđi kamen? Moj kamen. Moj, čiji bilo? Ove devojke, ove kafeđike, ovog što čita novine. Čiji bilo? Naprimer da se trampite. Ti njemu kamen, a on ti pokaže put na govornicu. Drum ti je tu, ni brigeša. Kad sam natovaren, osjećam se ko pero. Samo još da se podigne letnja bugija, da me ponese, da me ponese! Čekaj, prijatelju. Ej, prijatelju, pa znaš li ti
da mi je sada jasno. Ne znam na šta mislim. To ja na govornicu stalno mislim na šta bi drugo. Znaš šta? Pa sad sam se ja setio. Znaš kako ću da uradim? Kako? Prvo ću da priznam sve pogreške samokritički. Onda su tu neke veze, nisu se valjda sve isprekidale. Pa ću da se reaktiviram, a? Pa onda male dužnosti, pa onda veće, pa veće. I na kraju ja opet sa govornicu. A sa nje? Sa nje se vidi daleko, kao sa lađe. Tebe je nesreća džabe zadesila. Žena su ti su armoviške bine. Hvala, druganice. Sad ću da pitam drugoj vojnike za piće. A šta da toči? Kapetane! Gde su ovi? Gde su ovi vojnici? Koji bre? Pa ovi vojnici! Koji je pustio ovi? A koji je pustio ovi? A koji je pustio ovi? Ti? Jesam i ja! Danic! Gde su? Koji je pustio? Gde? Šta je, nema ih, jel? Pa vidite da ih nema! A, to je pitanje. Pitanje je da li ih nema ili ti opet ne umeš da ih vidiš. Ne, ne, si mi dobro, ne, svašta vam mogu tom narodu, Pa to, ovako,
posebna priča, svrš se rad. Mama kuvala na nekoj ekonomiji. Do pode Pavlo da vam pode Petra. Jeste, čore se, čore se tako dan po dan, mama ostane. I to dogurava sve do četvrtog meseca. Mama se venčaju, osude ga, rodim se vam bračno. A kako ti se majka zvala? Majke goda, šta? Šta su ga poslušala? Čekaj, odakle vi to znate? Noga mi se odsekla, ti ne vidi godine. Odakle vi to znate? Pitaj ovoga šta hoće, pa ti si mogla oca da ubiješ nesreću. Oca si... Joj, mama! Pa nisam ga valjda ubila! Nisi, ali si mogla! Niko ne može da udari ko što ume svoj rođeni! Vi šta hoćete? Jel ovde stanuje neki Anđelko, zvani Ćora? Ne stanuje, to je privremeno. Jel bi mogao da izađe na razgovor? Slušaj, on je nešto bolestan, nepokretan. Ne pomako se, da Bog da. Jedvi sa štapom koraka. Imao bi s njim nešto službeno. Valjda bi mogao da izađe na razgovor. Dobro, toliko će malo. Želite nešto za piće možda? Ne pijem kad sam na dužnosti. Anđelko! Da je! E, traže te ovde! Da je, kome te, da opet! Odi ovo! Da je! Da, šta je? Pa šta vam laje, da je? Da uče, što će biti opet ovde, mamu. Sede. Ti poznaješ Trifuna Tripkovića, bez zanimanja alias Foskara, alias Lakirera, Trebinska 13, Brkovi Farban. Poznajem, ali provizorno, druže. Jedno me zanima, po puštanju iz KPZ-a, da si možda s njim stupao u kontakt? Ništa, ja nemam s tom vaškom ušljivom. Koliko je on meni poznato, zajedno ste vršili nedozvoljene radnje, sad kažeš vaška. Jeli da se niste nešto možda pokarabasili? Pokarabasili? Pa glavu bi mogao da mu rasupam pred arapsku. Pa i nađen je jutros. Leži u svojoj sobi, a glava rascopana. Šta kažeš na to? Ništa nemam s tim. Koliko ja znam, imao si puno motiva. Kakvih motiva, druže? Prvo, ti si krao. On je te kradene stvari preprodavao, ali ti nije plaćao. Drugo, sumnio si da te otkucao. Treće, po izlasku iz KPZ-a za njega se raspitivo. Ima mi notirano. Pretio. A. Da ćeš da mu rasopaš glavu. B. Da će mu prisesti Farbani Brkovi. C. Da ćeš gostiti Modrog u celosti. A da, ne može čovjek da prdne da se ne sazna. A četvrto, i kao kruna svega, i meni si malo čas rekao da bi mu rasopao glavu barapsku. Sad ti sam izvuci, gde ćeš? Kako je, kažeš, ušao ubica? Preko krova, gde ćeš? Od garaže. Ma kroz prozor, pa na verandu. Pa sa verande kroz prozor, pa pravo u sovu. Pa flašom vinjaka 7, 8, 9 puta. 7, 8, 9 puta. Šta kažeš na to? Pa kad sam ga usmekao, skočio se prvo sprata, pa trkom niz ulicu. Da. Šta se smeš? Pa druže, meni noga ukočena, ja ne mogu do klozeta, ja ne mogu 4 koraka da ne sednem. A zašto ne možeš? Noga mi ukočena. Gde? Tu, evo. U zdravstvenom kartonu o tome nema ni slova. Pa kako ideme kad nisam bio na lekarskom? Mogu da dokažem na licu mesta. Ajde, dokazuj! Evo, druže. Dokaži. Evo, imam korpus delikt, evo. Evo. Tu nemaš ništa. Da nisi pobrkao nogu. Pa čekajte, druže, pre 5 minuta. Pa pre 5 minuta se je trljeno ajmo, pedirom. Ajmo, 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 čekajte, ajmo, ajmo, ajde, ajde, ne, pre u stanici, ustani, ne zanima me, u sam me ne zanima, u stanici ćemo da... Anđelko! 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 Šta je to bilo, ko je to bio? Neki sum, šta je te? Otko znam. Pa gde Anđelko, kako ode s onom nogom? Gde Anđelko, kako ode s onom nogom? Kako je Anđelko, kako ode s onom nogom? Šta je to bilo, gde Anđelko? Naletio je desetotonac! Je živ! Je živ! Je živ! Je živ! Je živ! Je živ!
radnje, nikog iz društvenih organizacija. Ajde, začepi tamo. To bi rekli za gospodu onako fina da će Trifuna da upoka plašu. Trifun je makar brzo živeo, jada na čelku, malo malo pa u zatvor. Nije mu se jadno dalo ni knez Mihajlo dobro. Šta li je samo bilo s ovim njegovim ranama, majko? Ma tako me to potreslo. Eto, maco, da nije bilo tebe, mizim, ko zna šta bi od sebe učinio. Molim te, nemoj pred svetom da me zoveš maco. Ja ne znam samo kome treba pop. Spasi Bog. Na spasenje. Na spasenje. Oslobodio se briga zemaljskih veselja. Sad se on tamo gore s pravednicima s desne strane odmara. Oni koji su ga ovde dole šupirali, sad mu gore kažu izvinite, molim se. Dobio dvosoban stan s pogledom. Puštaju ga i na zatvorene sastanke. Možda je otvorio i kafanu s pevačicom. Svi aparati u kuhini na elektriku. A bio veseljak, volo da zapeva, da okrene kolce. Ajde okrenemo, kolce valja se za dušu. Ajde okrenemo. Ja neću, samo ako ajde, će stavro. Ajde stavro. Ajde valja se za dušu. Pa sam žerka za čorlo. Ajde stavro, da okrenemo ajde, bre, kolce, valja se. Bio veseljak. Ajde stavro, znaš kako je druže. Odključaj mi ove ruke, kumim te Bogom da me ljudi ne gledaju okovano. Drugarice, propis je propis. Šta ćeš ti ovde na sveću? Sprovode me u tamnu kuću na robiju. Ajde, kaži neku neku reč, uteši me. Smilja, uzmi me za ruku, pomiluj me. Ti si lepo Trifuna pomilovala, plašom na mrtvo. Greh je nesretnici obećati pa slagati. Ma šta ti obećavam? Brak, ljudski život, decu. A, gde to ima, nema to nigde. Onda nađe onu klapušaru. Mojim parama je plaćao krmenadle. Mojim parama mustru roze, pa crnu. A ja životarila na prazno pasulju da za njega prištedim. Ona mene da nazove kurvetinom, a goji se kurva od moje kurvinske zarade. On još da je uzme u zaštitu, kome se ne bi zemlja otvorila. Sluša, nama je svima žao mi sad jedino što... Šta ti žao? Skloni se me! Prostitutkinja jedna! Ajde, daj. Skloni se ti, nisi ti prostitutkinja, da. Što kurva kurvi uradi to pošteno, pošteno i nikad. Ma nema, ti je izgubila svaki obraz. Miljo, ako ne možeš lepu reč, nemoj ni ružnu. Miljo, kumim te Bogom. Ma, trebalo bi još ajdeliti opet. Pa jeste. Sadiskinja! Sadiskinja! Koga? Mene da udarim! Koga? Sadiskinja! Udari druže! Otključaj ove ruke, sada dve se! Evo je sada glas! Kurva, a nema petlju za kurvanje. I što ne dam da me povaljuju šolje. Tu! Na koga ti to cilja? Aj, kakve ste vi bedinje isplaćene. Jede, druže, ja pitan vas, mislim, kako je ova država? Mislim da poštene građane vređaju zatvorenici. Mnogo smo vi fini, znate, svi kad smo... Kad vidim fini. Kako izgleda poštena, kažem, hvala Bogu što sam kurva. Jao, kaki ste vi to ljudi, vas nijednu suzu, nijednu reš samilostu da iscediš. Ja ću moje sama da ponesem i da iznesem. Ajde, druže, vodi me nek mi sude, pa u zatvor među prave ljude. Samo mi je to trebalo, da dođe milicija, da čačka traži dozvolu sada za radnju. O, da. Ja bih rekao njoj da nije ženska. Ajde, molim te. Jel može da se u zatvor nosi malo sapuna, neki paketić, sapun, nešto? Sapun, ti ste pametna za onu sadiskinju. Pa i ti. Mnogo si ti pametna. I ti mogla si da kažeš neku lepu reč, da je utišiš, jer ne ovako sad kad je najgore. Pa ti do njoj držaš stranu protiv mene, jednoj ubici! A idi, Boga, ti presede mi sagrana i sve mi presede. Ajde, ja mislim da je sve bilo kako red nalaže i kako va... Jadana Đelgo, Jadana Đelgo! Ej, ovaj čašav nije naš, ponesite da ne vedete. Jadana Đelgo, Jadana Đelgo! Nije kišobrano nešto. Ajde, vozi, vozi, ajde, ajde, Anđelko, pa da sve... Ej, joj,
dobro, ajde bre, ja imam sastanak kod Mileta. Ajde, volit ću vas vratiti kod Mileta, vi doći. Mile, sad idem u malu kod mene sratiti. Da ti kažem, Maco, kako sam isplanirala. Ja imam nešto posteljine i sudova. Para sam odvojila na stranu, s te strane nema šta da brineš, znaš? Znam. Problem će nam biti jedino stan, znaš? Znam. Pa to nekako može da se sredi, mislim, znaš? Znam. Pa se skupimo ko što i voliš, mislim, znaš? Dovešću mlađu sestru na školovanje, tetku da nam kuva, jeste? Ujnu da nam čuva decu, bratance se zaposli u pivari. Ne valja je da kad čovjek živi sa... Što si ti, Maco, tako zažmurio, ti dobro? Ti dobro? Dobro mi je, dobro. Samo sam se nešto malo zagledao. Kako, žmurečki? Najbolje se vidi sklopljenim očima. Nemoj sa me plašiš, molim te. Ajde, uzmi ovu korpu. Ajde, ček, da pređem s desne strane. Ja ću desne, tako. S leve ću ići kad se budemo uzeli. Znaš, Maco, si mi ti bio drugi. Znam. Nisi mako! Skidaj tu vrecu s glave! Tačno onako kako sam mislio. Čvoruga! To je od onog matorog! Zavreći tu nogavicu! Naravno, guka! To je od onog Anđelka što je saranjen! Raskopčavaj se! To su kapetane, evo moje rane! Rafal ukoso od pupka prema desnom ramenu! Šrapnel, trbuhu... Lakat razmrskan gelerom. Naravno, to je moje! Ja sam hteo samo da pomognem, što vičeš? Ti da pomogneš! Onom starcu izlečio sam čvoruge. A bez te čvoruge ne može da ga prepozna ni njegova rođena kći. Onog pokojnika izlečio sam od guke. Zato sada jeste pokojnik. Ona iz predikaonice. Samo što je progledao, ti si ga oslepeo. Ajde! Idemo. Kuda idemo? U generalštab, u ministarstvo vojnih dela, da sve potanko ispričaš pred komisijom, da nam vrate naše rane, da nam grobove opoju, da vide ljudi ko smo. Otad je čoveče prošlo 50 godina. Kome potanko da ispričam? U generalštabu, a nema generalštaba, u ministarstvu, a nema ministarstva. Pred kim da vas opravdam? A kako da dokažem? A ne treba dokazivati, gospodin kapitan. Posle 50 godina, to ti više nikog ne zanima. Ha, naša sramota, naša vojnička čast. Ah, tamo gde treba da se zna, zna se. Ajde, evo te, gospod kapitan. Sve mi se zacrnelo pred očima. A kak je zacrnelo? Meni sve sija. Šta vredi što sija, kad meni ne sija? A sija drugome, ko da sija i meni? Ajde, evo te, gospod kapitan. A kuda ćemo sad? Kuda? Odakle smo i došli? U grob. A ti, usrećitelju, žive nas urnisu, a ni mrtvima nam nisi dao mira. 50 godina, a ni podvarak, ni žensko, ništa. Šta će mrtvacu žensko i podvarak? To sam ja ostao gladan u životu. Drugi put, prvo nešto naučio ljudima, pa tek onda... Ore, ajmo, gospodin kapitan. Pa šta mi kažete? Rade vam jedini dokazi. A kad vas boli, kukumačite, bogoradite, kumite, đavolu dušu, samo što... Dokazi. Pa sami ne možete da izdržite svoje dokaze. Ne razlikujete Gavrila od Bradaila, krivo od papka! Ko svaška vas spava, ustane prepun buva. Hteo sam da vam učinim dobro, da ponesem sve vaše rane. Šta sad da radim na zemlji, da ja učem,
Šta da radim s vremenom koje mi ostaje?